Ćao, čao ljudi, Triki ovdje i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pogledamo jednu epsku borbu youtubera koji su se konačno našli da odigraju tu 1-1 borbu posle toliko prozivanja Soluminati protiv Flight Reactsa. No međutim, svi dobro znamo da je Soluminati igrao košarku ranije dok nije postao youtuber, mislim igra i dalje, ali sad je to sve rekreativno. Baš je ponižavajuće ovo na šta je Flight pristao, to je da Soluminati njemu bukvalno dozvoljava samo jedan poen kako bi ga Flight Reacts pobedio. I što je još jače, spremio je brdo para, ako njemu Flight da poen, da će da mu da sve te pare. Tako da eto, Flight Reacts bukvalno igra protiv Soluminatija do 1. Dok Soluminati igra protiv Flight Reactsa do 11, tako da. I sami vidite ono koliko ima šansi, no međutim svi znamo da je Flight teška paljevina i da će da se zda i da će ujedno i da popizdi ako nešto zajebe, tako da ajde vidimo kako je prošla ova 1-1 borba i da vidimo ko je ovdje izašao u stvari kao pravi pobjednik. Pa da krenemo. Evo ga Flight s njegovom klasičnim uvodom. Flight Team stand up. Evo, napalio se. Napalio se. Evo, vidite sami ovdje šta piše. Ajde Flight, brate, dokaži da si u pravu. Dokaži da možeš da daš taj jedan coin. Ne znam samo koja je Forest Soluminatija sa tim što non stop ima kapuljaču dok igra. Kako ti ne smeta to, brate? Gledaj ovo Flight, to je toliko pogubljeno stvorenje. Šta je ovo bilo sad malo pre? Što najgore zalepio ga, mislim da se ovdje još više uspalio, ali zašto ti pokušavaš na bilo kakav način da daš koš? Dobro je onda što ne šutiraš sa pola, brate? Što ne šutiraš sa pola, brate moj? Vidio ovo, ovo je lako, jaj. A sa levom šutira s ovom, brate. Pogledajte tu ozbiljnu facu, nadrkanu kao, došli će ovdje sa mnom da se zjebavaš, Flight. Da li si ti dačko normalno? Ne, stvarno je baš ono ponižavajuće, da pristaneš na tako nešto i još da izgubiš. Valja mu se neće to desiti, Flight, brate. Navijam za tebe, nemoj da me ubrkaš. Uložio sam par u kladionici, međutim. Promjena mišljenja. I to posle dva napada, bukvalno. Sve manje i manje nade i vere imamo u Flight. Kako je ovo odbrano? Igra i odbrano, Flight, brate, video si da šutira i daje! Digni mu bar ruku, šta ovako držiš ko neka curica? Ti nisi normalno. A voleo bi da odigram protiv ovog Soluminatija, samo zato što ima tu nadrkanu facu. I... nervira me kad onako piskavo priča, kao da je uhvatio, da ne kažem sad koga za mudu. Ali brate... Flight će me... evo... kakav je ovo pokušaj, joo! Kako ti Flight ne znaš da igraš, brate, koliko misliš u stvari da znaš. Ali voleo bi da igram baci pred ovo Soluminatija i pobedio bi ga, garantujem, životom. Uništio bi ga. Samo zašto je ovako korčevit? Jer ne volim to. Igraj, brate, šta ima veze? Što igraš protiv Flighta ako si toliko dobar, pre svega? I to mrtav ozbiljan igra protiv Flighta. Jao, gdje će zicar da promašeš čist, da ne može čisti, bukvalno da ne može čisti.
Flight baš nema šanse. On je jedino šutno onu trojku sa 10 metara vidio ovog Bezaroša. A bre, aj se zajebava. Skonto je da ovaj baš nikakve šanse nema, ali mislim da ni Solo Minati ne može da veruje u stvari da... Evo, kako ovo odbora? Mislim da ni Solo Minati ne može da veruje da ovaj toliko smota. Crnačko kurče. Ništa više. Evo, on ga opet pušta. On nema snage, flagao okroz noge mu prođe lopta. Evo ne zna šta će. I sad evo tako, to se tako vidi pošto nema snage da će da šutne. Evo, preduhitrio me. I sad još trči ko budala da crkne. Ko magarčina još više. Evo ovo, evo bože. Ja ne znam da li... Kako se Fly tu upravo osjeća, tako što se bliži onome čemu nije želeo da se bliži, a to je da ovaj basket se završi sa nulom. Jedino što ima na sebi su dobre patike. Trenerka mu je Warriorsa, to ne bi uzeo. A dobro, joj se sad već zajebava. Ali brate, Flight, moraš... Ako si znao da ćeš da igraš sa njim i ako ste se toliko prepucavali, zašto nisi uzeo bar malo da nabiješ kondiciju kako bi mogao da trčiš? Jer pogledajte vi ovo, kakvi su ovo pokušaji. Pa moja baba bi ti dala koš, Solo Minati. Znači, toliko je Flight smotan. I toliko je van kondicije. Gledaj, on ne može da diše, on... Faca mu je kao da se porađe, pogledajte. Ali jedno čekam da čuvam njegovu reakciju, ako bude pravio reakciju, imam što mi cede klompu, samo da znate. Tomice! Da, jede klompu. Da, jedno čekam da čuvam Flightovu reakciju i da vidim šta će on imati da kaže na sve ovo. Da vidimo šta će on imati da kaže na sve ovo ako Čoban ne da koš. I izgubi basket sa nulom. A tvrdio je da će dati jedan koš. To je još gore, pa brate, pristani na pet koša pa ne daj na jedan, ali ovo je ponižavajuće da ti još najaviš onako na početku da ako daš jedan koš da pobeđuješ. Brate, kakva je to pobjeda ako ti ne daš njemu 11 poena? Ili 10, ili 13, ili na koliko god vi igrali. Ga, on nema snage da dobaci, ljudi moji. Ja ne bi igrao basket da treba da igram sa nekim u jedan poen, a on na 11. Pa i da je Jordan u pitanju, pa bi igrao s njim do 11. I evo. Gotov je. Evo ga, uspalio se. Bez obzira što je izgubio na nulu, on se uspalio i ima neke izgovore. Evo ga, lud je, ko blesav. To je to njegovo što mi je jako smešno. Što se loži, što je ložana teška. Flight, idi kući, molim te. Isključi tu kameru, izgubio si, brate, na nulu. Nisi koš dao. Koš! A evo, Solo Minati je spremio... Solo Minati je spremio... ozbiljnu lovu... Evo, kao što ste čuli, ozbiljno lovo je spremio ako ovi daje jedan koš. I Flight to nije iskoristio, mislim, je, ja ne znam. Jao, što ja nisam tu da te zgazim, Solo Minati, brate moj. I ja ti ljudi, kao što ste videli,
Flight je ispao najveći ono loser jer ga tako i proglašavaju. Za najvećeg luzera u košarkaškom YouTube svetu i da je najviše elova ima odavde. Pa njega je čak i Lost Rambao pobedio, čemu mi dalje da pričamo, još on hoće onda sa Soluminatijem da igra koji zna da igra ekstra, ja mislim da bi Soluminatiji dobio ove ostale youtubere iz ovog squada gde su Christopher London, Jesser i ostali, Cash Nasty i kompanija. Tako da Flight, brate, ja mislim da si se ti van serijski izblamirao s ovim, izgubio si čistu lovu tako što si treba da postigneš samo jedan poen. Ti si nikad gori basket odigrao, nikad gore nisi pokušao da postigneš jedan poen nego sada, tako da brate, nemoj više da snimaš baskete dok ne naučiš da igraš. Idi, snimaj se u teretani dok dižeš tegove, idi radi reakcije i idi vežbaj! Idi vežbaj brate, namesti ruku, radi malo na sebi kako bi mogao da šutiraš te tvoje papagaj šuteve, pošto ja ne znam kako on to izvuče, ali no nebitno. Sve svemu ljudi, ako vam se svidao ovaj video, obavezno like, share i subscribe i vidimo se u nekom drugom klipu. A ti Soluminati brate, ako smeš, javi mi se, ja sam brate spreman da igramo u te pare iste, ali do 11. Ćao društvo, pozdrav!